Švajcari, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. U današnjem klipu, i nadam se, narednih nekih klipova, testirat ćemo i radit ćemo određene zavarene spojeve sa jednom mašinom koja nam dolazi iz najveće livnice u Evropi. Zato vežite se, polećemo. Ljudi, ispred mene je uređaj, tačnije novitet iz firme Beller, znači uređaji Core oznaka, ili piše se Core. Ovdje ispred mene je uređaj Core 185 ampera MMA, pa ćemo ga sada unboxovati, da vidimo šta su nam ljudi iz Bellera poslali i dokle su sa svojom tehnologijom stigli. Evo vidite, da otvorimo kutiju, da unboxujemo, što kažu ova deca. Evo, opa, opa. Vidimo te delove. Da vidimo šta nam je sve u ovoj kutiji i šta Beller kao proizvođač uz ovaj uređaj nam nudi. Evo uređaja, opa. Vidimo da stavimo uređaj ovdje prvo sa strane, da nam ne smeta. Po mojoj procjeni negde 8 kg. Druga kutija, vidimo, držač elektrode, industrijska varijanta. Ja najviše volim kad je držač elektrode ovako na navijanje. Ili stezanja dodatnog materijala. Vratim kutiju. Ovdje druga kutija, verovatno masa kabel. Vidite. Ovdje je uređaj, vraćam kutiju. Ovdje je tehničke karakteristike uređaja, šta kako, znači za ovaj uređaj Beller Core MMA. Kutija prazna, zatvaramo kutiju, totalno korektna kutija i daje snagu industrijskog uređaja. Svi ti premium uređaji se pakuju u ovakve kutije. Ono što je bitno da znamo, znači svi ta serija Core uređaja ima 4 uređaja. Šta znači 4 uređaja? Različitih amperaža. Znači Core 165 MMA, Core 185 MMA, vidite da je štikliran, taj ćemo koristiti u današnjem klipu. Core 210 MMA i Core plus 210 MMA. Znači 4 različite snage ovaj uređaj ima Beller Core. I idemo, Švajcari. Pogledajte kako izgleda novi Bellerov uređaj Core 185 ampera. Ljudi, mnogo mi se sviđa vizualni izgled uređaja. Plastika izuzetno tvrda, izuzetno kvalitetna, znači ojačana na svim mestima gde trebaju lako prenosive mašine da budu ojačane. Znači, lep mi je, baš ono i za dnevnu sobu, ono što ga kažu. Sada, dokle je Beller otišao i ta tehnologija, dokle on, ovo je prvi uređaj za zavarivanje MMA gde ja vidim gde sve što vam je potrebno za ovaj uređaj možete preko QR kodova da rešite. Evo, na primjer, ovdje je ovaj QR kod, ovdje je sve o ovom uređaju koji, šta vas interesuje, šta je dostupno. Ovaj ovdje QR kod, drugi, znači je šta trebamo od HTZ opreme da imamo, znači zarad zdravlja čoveka, da koristimo. I ovaj treći QR kod, evo krenut ću ovako, pogledajte ovdje, znači sve šta i koji dodatni materijal može da radi ovaj uređaj po tablici, znači koji je Beller ovdje napravio. Znači sada, kako? Da ja sad ne bi pričao napamet nešto, uzmem lepo, vratim telefon, ovako, otvorim, dođem na snimanje i dolazim da skeniram QR kod. Pošto sam slikao QR kod, da vidimo kvalifikacije proizvođač koji je rekao za ovaj uređaj. Evo ovdje, Core 185 MMA, kliknem, evo ovako, i on na engleskom sada ovdje
Znači, možete da prebacite na mail, kasnije da prevedete, ko ne zna engleski, da zna o čemu se radi. Ne znam ga ni ja, pravo da vam kažem, ali onoliko koliko znam, ovo je MMA rel uređaj sa mogućnostom TIG uređaja, TIG zavarivanja u liftarku ili parajućim lukom. Znači, ima pulsno zavarivanje u relu i evo, pogledajte ovde kako izgleda uređaj. Stvarno, vizualno, nisam video lepši uređaj, lako prenosivi. Stvarno mi se mnogo sviđa. Evo vidite, to su neke njegove performanse, šta kako, šta može, evo ovde na kraju, znači hot start ima, znači ima pulsno zavarivanje, kao što sam rekao, TIG DC lift i MMA. Mi ćemo u današnjem klipu probati 3 najosnovnije elektrode koji se koriste i u domaćinstvu i u industriji, ali trudit ću se da odradim sa ovim uređajem i sa jačim uređajem 210. Videli ste, rekao sam malo, prepisalo je na kutiji, da uradimo sve elektrode koje se koriste kao dodatni materijal u zavarivanju elektrolučnim postupkom. Znači ovde proizvođač za ovaj kaže 185 ampera na 40 stepeni, spoljnoj temperaturi 25%. Znači, to mu je neka ispitanje na 40 stepeni, u prostoriji na 40 stepeni da radi 25% na 185 ampera. Sve što je hladnije, naravno, intermitenca mu ide mnogo gore. Što se tiče, znači, za zadnjeg dela uređaja, znači, rekao sam, izuzetno lep. Ovde je taster za paljenje koji ima ovu gumu, silikonsku kao zaštitu, kabel napojni negde 3 metra, isto izuzetno kvaliteta i utičnica izlivena, monofazna, 3x2,5 je kabel. To je što se tiče pozadinskog dela, a sada ga uključujemo u struju. Što se tiče prednjeg dela uređaja, pogledajte kako izgleda fantastično, stvarno. Što se mene lično tiče, ja lepši uređaj, lako prenosiv i nisam video još. Znači, uz njega dobijamo po 3 metra masa kabel koji je 16 kvadrata i 3 metra držač elektrode koji je 25 kvadrata, znači deblji je u odnosu na masa kabel. Držač elektrode je, što se mene lično tiče, jedan od najboljih. To je ovaj na odvrtanje i na zavrtanje zavisnosti od debljine dodatnog materijala koji koristimo. I ovo su najstandardnije klešte, najviše se koristi u zavarivanju industrijskom. Znači, konektori izuzetno kvalitetni, pogledajte, i muški i ženski, kako bih rekao. I sada ću ja uzeti i na ovaj taster upaliti uređaj. Pogledajte. Šta mi se sviđa s ovim QR kodom što je Beler napravio? Znači, svi mi koji kupimo neki uređaj dobijemo neko uputstvo ili neke tehničke karakteristike tog uređaja. Beler je tu napravio koji nikad ne pročitamo. Znači, Beler je tu napravio korak ispred. Zašto? Evo vidite, slikao sam QR kod na njihovom sajtu i što se tiče ovog uređaja, Core 185, znači imam sve tehničke karakteristike šta ovaj uređaj radi. Evo ja ću malo povećati ovu tablicu ovde, evo vidimo. Piše nam, dimenzija uređaja 429 x 172 x 316 mm. Težina je 9,5 kg, zaštita je IP23S, znači instalacija klase slovo H, šta god značila, znači debljina kablova, koje to sam malo pre rekao, i dolazimo do duty factor na 40 stepeni ili intermitence. I evo ovde nam je Beler lepo, ja ću uveličati ovako da vidimo. Ovaj uređaj ima 185 ampera. Znači, na 40 stepeni 185 ampera radi 25%. Što se tiče druge stavke, 120 ampera 60% radi na 40 ampera, na 40 stepeni, izvinite, i 100% na 40 stepeni radi 93 ampera. Totalno korektna intermitenca za ovaj uređaj. I sada imamo ovde korekt amperaže od 20 do 185 ampera. Evo, pošto smo prošli ovu tablicu s intermitencom i opsegom amperaže ovog uređaja, znači na ovaj uređaj, evo na sajtu Belera ovde piše da možemo Lift Arc Brainer za TIG zavarivanje na DC modu zavarivanja da koristimo 17-icu gde imamo u 3 dužine, znači od 5, 10 i 15 metara.
ozbiljna dužina kabla. I to je ono što se tiče ovog uređaja. A sada ću uzeti i slikati ovaj QR kod ovde gde pokazuje mogućnosti ovaj uređaj koje dodatne materijale može sve da zavaruje. Evo, pošto smo skenirali QR kod, sad nam proizvođač ili Beler nudi koje sve elektrode ovaj uređaj može ili dodatne materijale da koristi. Pa krećemo od 60-13 rutilne, preko rutilno-celulozne isto 60-13, pa imamo ovde bazične elektrode 70-18, povlaka 1, EV40, EV47, EV50, pa imamo razno-razne dodatne materijale, red opcije, AR, BR, Fox, Multimer, na primjer TI, pa onda elektrode za cevi, celulozne, pa različitih vrsti celuloznih elektroda sa molibdenom i bez njega. Znači, evo ovako, imamo šta još? Imamo za pipeline ili za cevi bazične, za vertikale elektrode. Znači, vidite, sve te oznake nam je Beler, pogledajte koliko tih oznaka ima. Znači, imate i za druge čelike, evo stainless steel, na primjer, pa vidite 308, 309, 316, znači 904L isto, pa isto, pogledajte koliko vrsta ovaj uređaj dodatnog materijala može da radi. Sve ove vrste dodatnog materijala ovaj uređaj može da radi. Pogledajte, pa elektrode dur za specijalna navarivanja, znači elektrode sa velikom tvrdoćom, za različiti šta vam zavisno treba, za šta zavarujete. Znači, ogroman je spisak dodatnog materijala. Ispod linka ćemo ostaviti ova dva QR koda gde ćete moći, ispod klipa, naravno u linkovima ću ostaviti dva QR koda gde ćete moći da vidite šta sve ovaj uređaj, koje dodatne materijale i njegovu snagu, a uređaj će biti, cena uređaja dobit ćemo negde oko 1. februara 2026. godine. Ono što znam da vam kažem, moći ćete da ga kupite u Tor Weldingu kod nas i cena će biti izuzetno pristupačna, verujte mi na reč. A vidjet ćete kroz ovih nekoliko klipova šta sve ovaj uređaj i sa kojim dodatnim materijalima, rekao sam na početku klipa, sve koje koristimo mi dodatne materijale u Tor Weldingu ćemo isprobati i na raznim pozicijama i raznim vremenskim uslovima. Pa ćete vidjeti kako radi. Da li ovo je 185 ili onaj 210, pratite nas redovno pa ćete vidjeti šta sve ova Belerova nova mašina može. Izuzetno izgleda full. Ljudi, slušajte plavog ubicu kako radi. Ali neću opet da se ponavljam. Za mene je vizualno najlepši. Vidjet ćemo kako radi. Ljudi, svi koji pratite kanal Krieger AC, koji postoji 7 godina, znate da smo menjali uređaje. Razne. Imali smo pretežno premium uređaje. Ali nikad nismo dodatne materijale menjali i tehničke gasove. I smatramo da Messer kao tehnički gas je najbolji na svetu. Tako i Beler, najbolji dodatni materijal na svetu. Samo ću da vam kažem jednu stvar. Ne mogu da pričam unapred jer nisam probao mašinu. Ali ako je Beler najbolji dodatni materijal na svetu, znači ovi uređaji su pravljeni i optimizirani na te dodatne materijale. Panel je izuzetno lep. Vidite i ovu ovde boju, verovatno prilikom zavarivanja, vidjet ćemo kasnije, menje boju. Znači, panel je 4,1 inča i sve što je u zelenoj boji, to je nasetovan uređaj. Mi smo ga nasetovali za elektrolučno zavarivanje, neće biti ovo amperaža sigurno, znači ovo je njegova maksimalna snaga. Ispod njega sa vaše leve strane je Tigu lift arku ili bela boja je sve mogućnosti koje ovaj uređaj može dostupnost da vam da. Ovde sa vaše desne strane, ovim slovom A je hot start. Hot start se najviše koristi kod bazičnih elektroda ili kod 70-18 elektroda, gde ste već istrošili elektrodu pa da je ne bacite, uključite hot start, ali to ćemo kad budemo u ovom klipu radili sa bazičnom elektrodom. I ovaj ovde dole sa vaše desne strane je force arc. Force arc, fabrika ga preporučuje na 0. Vidite kako je sad zeleno. Imate do -9 i do 10. Šta znači to?
To znači automatsko podizanje i spuštanje amperaže, zavisnosti da li hoćete da unesete veliku toplotu u osnovni materijal ili nećete. Zato ga je fabrika i preporučila na nuli da bude i da vam ne zalepi dodatni materijal na osnovni materijal. Pošto ćemo sada prvo raditi sa OHV elektrodom Fi 2,5 debljine, znači ja ću staviti na nekih 80 ampera, držač elektrode naravno minus pol. Ko nas redovno prati zna da pričamo o tome uvek da rutinne elektrode iz porodica 60-13 radimo na minus pol. Evo ga, 80 ampera, znači spremni smo za zavarivanje sa beler dodatnim materijalom i sa beler uređajem plavim ubicom. Evo ljudi, zavarili smo OHV, vidjeli ste iz mog ugla. Da vidimo. Evo sad malo ovako. Da pridržimo. Da očistimo šljaku. I malo čepkom. Pogledaj. Vi ste vidjeli dok sam ja zavarivao. Ja to nisam još vidio, ali Đole mi je rekao, zato što je on to snimao, da se ovdje pojavila zelena boja na ovom LED diodici ili trakici, šta već, i da je veoma malo opadanja amperaže bilo prilikom zavarivanja. 1 do 5 ampera, ne znam ni ja sad. A pogledajte zavar kako je radio. Uopšte nema prskanja toliko, kao što zna rutilna elektroda da pršti. Ovo je OHV, znači tanko oplašena Fi 2,5. Evo vidite zašto volim ova klešta. Ovdje je namešteno kada vam je dodatni materijal otprilike na držač elektrode 90 stepeni, a ovdje ima otvor za po 45. I sada samo stegnete i pogledajte. Znači, ista amperaža Fox Eti. Slušajte zvuk uređaja. (60-13) ili Fox Eti 2,5. Pogledajte, znači, amperaža je na 90 ampera. Što se tiče elektrode Fox Eti, debelo oplašenu, imali smo korekciju amperaže. Nju smo radili na 90 ampera u odnosu na Fox OHV koju smo radili na 80 ampera. Zašto sam podigao 10 ampera? Zbog debljine taloga ili obloge elektrode. Znači, da bi što bolje ugorelo ivice. I pogledajte zavar Fox Eti, a ovdje je OHV. I na kraju nam je ostalo da isprobamo bazičnu elektrodu debljine 3,2. Ali pre nego što probamo bazičnu elektrodu 3,2, moram da se vratim na uređaj da nasetujemo taj hot start. Što se tiče hot starta, znači, evo, sada je na hot startu. Vidite ovdje ovaj dijagram, ovdje ispod amperaže, znači, isključuje se sam. Znači, možemo da idemo do 50% u minus, vidite, do 50% i do 200% u plus. Fabrika preporučuje na 120% struje. Evo da se vratimo do 120.
Točkić je izuzetno, to sam zaboravio da kažem, izuzetno precizan, pogledajte. Znači svaki podest nosi amperažu. Znači 120 i onda pritiskam koliko sekundi hoću da imam taj hot start. Znači od 0 do 3 sekunde. A fabrika preporučuje na 0,5 sekundi hot start. Znači kad zaparam elektrodu, tih 120 je 0,5 sekundi i onda se vraća na optimalnu amperažu koju smo namestili. Vidite, sada izađem iz toga i sada, pošto radim sa 70-18 3,2, stavit ću na nekih 110 ampera. Evo ga, 110 ampera. 3,2 elektrode. 70-18 Evo dobijemo šljaku. Da malo očistimo zavar. Evo, pogledajte, znači bazična elektroda, 110 ampera, plus pol, naravno. Nisam hteo namerno to ranije da kažem, zato što iz toliko klipova valjda ste uklavirili da bazična elektroda ili porodica 70-18 ide na plus pol u razliku za rutilne elektrode ili 60 i 13. Videli ste kako se ponaša uređaj, znači, a namerno sam ostavio parče elektrode bazične, pogledajte, sa kojoj sam zavarivao. I pogledajte vrh. I sada hoću da vam dokažem šta znači taj hot start. Jer pretežno svi koji ste radili sa bazičnim elektrodama, kad potrošite pola elektrode, posle toga mnogo imate problema da formirate luk. Sa ovim hot startom bi trebali da krenemo kao sa novom elektrodom. Pa pogledajte. Jeste vidjeli? Ljudi, za današnji klip vidjeli ste, radili smo sa 60, 13 i 70, 18 elektrodama. Do sada pokazio se top, plavi ubica. Specijalan pozdrav za prijatelje kanala Kriger AC, a to je Meser Tehnogas iz Beograda i Beller iz Kaffenberga, sa kojim smo danas i dodatnim materijalom i uređajem napravili ova 3 zavara. Ljudi, pošto je ovo posljednji klip u 2025. godini, želeo bih da vam svima čestitam novu 2026. godinu, puno zdravlja, sreće, para i dobrih zavara od srca želi Kriger. Do sljedećeg videa u 2026. i nekog malo jače kora, vidimo se. Pozdrav.